Nakon testa iz srpskog jezika koji su polagali u ponedeljak, učenici osmih razreda osnovnih škola u Srbiji danas su polagali kombinovani test koji se sastojao iz pet predmeta biologije, istorije, fizike, hemije i geografije. Kažu da su se iz svih predmeta podjednako pripremali i dok je za neke test prošao lagano, bilo je i onih kojima su pitanja iz pojedinih oblasti bila teška. Kombinovan test je prošao prilično lagano, pripremao sam se dosta ovih proteklih dve nedelje. Hemija je bila malo problematična zato što su formule se lako zaboravljaju, ali u suštini sve ostalo je bilo prilično jednostavno. Pa nije bilo teško, bila je malo istorija, više godina i malo je ona bila problem. Da li je bilo treme? Nije. Spremam se već od početka osmog. Hemija je bila po meni najteža jer su imale neke formule i to, a to se lako zaboravlja. Da li je bilo treme? Pa jeste, malčice bilo baš treme i eto. Inače, u opštini Čajetina malu maturu polaže 137 učenika u tri matične škole, a polaganje testova do sada je proteklo u najboljem redu. Sve je prošlo u najboljem redu, kao i do sada nije bilo nikakvih problema prilikom polaganja. Male maturante sutra očekuje polaganje matematike u vremenu od 9 do 11 časova. Da li ih je odlaganje ovog testa uznemirilo, učenici kažu. Iskreno, meni ne smeta, ali primetio sam da dosta dece, tamo video sam snimke kako štrajku ispred skupštine, to je ono prilično bizarno. Nismo očekio da će da imaju tako burnu reakciju zbog toga. Pa jes, nas uznemirilo kako nije. Mi smo juče došli ovde, mislili smo da ćemo raditi test, svi smo se spremili, a na kraju nismo radili. Preliminarni rezultati male mature biće objavljeni u petak 21. juna, a konačni u četvrtak 27. juna. Lista želja sa odabranim školama, smerovima gimnazije i obrazovnim profilima predaje se 28. i 29. juna od 8 do 15 časova. Raspored učenika po školama biće objavljen 7. jula, dok je upis učenika u srednju školu u prvom upisnom krugu planiran za 8. i 9. jula.